Imam 20 godina i studiram novinarstvo. Dobio sam zadatak da predstavim istoriju svog malog mesta. Planirao sam da snimam razgovore sa starijim stanovnicima grada, gde bi opisali kako je grad izgledao u njihovoj mladosti. Prva osoba koju sam intervjuisao bila je profesorica u penziji koja je nekada predavala na mom fakultetu. Govorila je kakvo je školovanje bilo u njeno vreme i smatrala je da je tadašnji obrazovni sistem bio mnogo bolji od ovoga danas. Također, pomenula je neke svoje studente koji su danas uspešni i ostvareni ljudi. Druga osoba koju sam intervjuisao bio je jedan stariji čovek. Svoj radni vek je proveo kao domar u lokalnom hotelu. Pričao je kako je to nekada bilo glamurozno mesto i izrazio je žal zbog toga što je taj hotel danas napušten. Govorio je i o zanimljivim ljudima koji su boravili u tom hotelu i o mnogim drugim zanimljivim pričama iz tog hotela. Intervju sa hotelskim domarom uradio sam upravo u hodniku napuštenog hotela, a kasnije sam iz tog mesta snimio i neke dodatne kadrove. Smatrao sam kako su snimci koje sam napravio sjajni i da će moj projekat sigurno biti jedan od najboljih na mojoj godini. Planirao sam da u video dodam i neku staru muziku koja bi još više dočarala vreme iz tog perioda. Jedva sam čekao da dođem kući kako bih započeo montiranje video materijala. Ali, u postupku montiranja, čuo sam neke jezive zvukove u samom hotelu. Nisam mogao verovati šta čujem. Mislio sam da je u pitanju neki kvar na računaru. Ali, probao sam i na drugom uređaju i čuo sam iste zvukove. Bio sam jako uplašen, te sam na fakultetu predao potpuno drugačiji projekat koji nije imao veze sa prvobitnom idejom. Vreme je prolazilo, ali i dalje me mučio zvuk koji sam čuo. Sačuvao sam originalni fajl zvuka i nisam ga obrisao, iako mi je to često prolazilo kroz glavu. Pretražio sam internet, te sam video da postoje posebni softveri preko kojih se može poboljšati kvalitet samog zvuka. Pokušavao sam popraviti zvuk, ali na moju veliku žalost, kvalitet zvuka se nije mogao popraviti. Zvukovi koje sam čuo snimljeni su u hodniku napuštenog hotela. Hotel je bio zapušten i prazan, prozori su bili polomljeni, tako da sam odlučio da ponovo odem i snimim neki materijal. Ušunjao sam se u napušten hotel, tako što sam ušao kroz otvoren prozor. Trudio sam se da ostanem smiren, ali bio sam jako nervozan. Proveo sam u hotelu nekih 10 minuta, te sam odlučio da odem kući i da poslušam snimljeni materijal. Prva stvar koja se čula na snimku bio je zvuk mog disanja. Zatim se čulo kako sebi govorim da se smirim. Opusti se, čoveče. To je sve u tvojoj glavi. Zatim sam ponovo duboko udahnuo. Sledeće što se čulo bilo je lupanje nekog prozora. Bila je jesen i vetar je jako duvao. Kao da je vetar ušao u hotel i kretao se kroz smeće i lišće. Drugi čudan zvuk je još duži, a treći je najduže trajao. Na samom kraju, čuli su se samo moji koraci, dok sam izlazio vani. I tu se video završava. Verovatno su zvukovi koje sam čuo samo plod moje mašte. Ali, slušajući ponovo snimak, imao sam neki osjećaj straha, koji ne mogu opisati. Odlučio sam ponovo da upotrebim softvere za zvuk, nadajući se da ću ovaj put imati bolje rezultate. Slušao sam snimak skoro celu noć. Pokušavao sam da povećam kvalitet zvuka i posle dugog vremena, konačno sam dobio željeni rezultat. Prvi zvuk je zapravo glas koji govori: Molim te. To je zapravo ženski glas. Bio je to najstrašniji momenat u mom životu. Nisam mogao verovati šta čujem. Tada sam uspeo dobiti i rezultat drugog zvuka koji govori: Molim te,
Potrebna mi je tvoja pomoć. Zatim sam čuo sljedeći zvuk. Samo želim svoju Milicu, molim te, moraš mi pomoći. Te noći uopšte nisam spavao, a narednih dana sam samo razmišljao o tome. Kako je to moguće? Zašto sam uopšte prihvatio da radim ovaj projekat? Dani su prolazili, ali sav moj fokus je bio na snimcima koje sam čuo. Odlučio sam da bi najbolje bilo da odem kod hotelskog domara, sa kime sam ranije radio intervju. Otišao sam na njegovu adresu, ali rekli su mi kako je prebačen u dom za stara lica. Otišao sam tamo i dočekao me sa osmehom, iako mi je bilo jasno da njegovo trenutno zdravlje i nije baš najsjajnije. Smestio sam se u fotelju, naspram njega i ispričao mu šta se dogodilo. Pitao sam ga, da li je možda neka Milica bila u hotelu? Da li je radila u hotelu, ili je bila samo običan gost? Ali, kada sam ovo rekao, njegov osmeh sa lica je momentalno nestao i više nije hteo da me pogleda u oči. Onda je pozvao jednog negovatelja i rekao je da mu smetam, te da želi da napustim prostoriju. Nije mi bila jasna njegova reakcija i nevoljno sam otišao. Očigledno je bio uznemiren, iako nisam imao nameru da to učinim. Vreme je prolazilo i činilo se kako ipak neću uspeti da rešim misteriju sa snimka. Trudio sam se da zaboravim na to iskustvo, mada koliko god sam se trudio, uvek bi mi se ti zvukovi vraćali. Zatim, nakon nekoliko meseci, dobio sam pismo adresirano na moje ime. Adresa je napisana ručno, a unutra je bila i kratka beleška, omotana oko drugog komada papira. U poruci je nažalost pisalo da je domar preminuo u snu i da je pre svoje smrti zahtevao da mi se dostavi priloženo pismo. Drhtao sam dok sam otvarao pismo, a onda sam pročitao sljedeće: teško mi je što moram pisati i što se uopšte prisjećam ovog događaja, ali potpuno neočekivano, ti si me na sve to podsjetio. Od kad si došao i rekao mi svoje iskustva, ne mogu da spavam, te mislim kako ću sebi olakšati ako ovo napišem. Već dugo u sebi nosim tajnu. To je nešto zbog čega se stidim i zbog čega sam mrzeo sebe. Vidite, to ime Milice iz hotela je ime koje sam dobro zapamtio. To je bilo ime lutke koju je posjedovala jedna devojka koju sam upoznao pre tačno 50 godina. Iako nije bila devojčica i mnogi bi rekli da je bila prestara da nosi lutke, ona je tu lutku mnogo volela i nikada se nije od nje odvajala. Ta devojka je živela na ulici, u samoj blizini hotela. Znao sam da nije imala svoju porodicu. I uvek bi joj pomagali, pretežno sa hranom, sve do te hladne noći pre 50 godina. Sećam se da je to bila najhladnija zima, a noć koja je dolazila je po prognozama trebala biti najhladnija ikada. Znao sam da je život ove mlade devojke u opasnosti ako bude ostavljena na hladnoj ulici. Rekao sam joj da se može skloniti u hotel ako to ona želi. Naravno, odmah je pristala i poslao sam je u ostavu. Izgledala je srećno i bila je jako zahvalna. Legla je zajedno sa svojom lutkom koju je čvrsto zagrlila. Bio sam srećan zbog nje jer sam se plašio za njen život. Ali postojao je jedan problem. Sve ovo sam uradio bez znanja uprave. Njihova jedina briga bila je zarada i privlačenje što bogatijih ljudi. Tako da sam znao da eventualni predlog da je sklonimo u hotel sigurno ne bi prošao kod njih. Taman kada sam pomislio da će sve proći kako treba, začuo sam neku viku. Jedan od osoblja, koji je radio na recepciji i imao je aspiracije da postane šef, zatekao je devojku u ostavi. Tada je odmah zvao ljude iz uprave i odlučili su da nesrećnu ženu izbace napolje, bez obzira na nisku temperaturu. Plakala je i samo je tražila da joj vratimo njenu lutku Milicu. Otišao sam do ostave da je potražim, ali tamo je nisam pronašao. Zbog velikog besa upravnika,
Nisam se mogao ni raspitati za njenu lutku i pretili su otkazom ukoliko bi je neko od zaposlenih ponovo pustio unutra. Odlučio sam da ih poslušam i nisam se potrudio da nađem neko drugo rešenje kako bih joj pomogao. Trebalo je da učinim više, ali nisam. Znao sam da je tim mojim postupkom stavljena u veliku opasnost. Ali, bio sam uplašen da ću izgubiti posao. Nakon nekoliko dana, čuo sam da je telo mlade žene pronađeno pored puta. Udario ju je automobil, koji je zatim samo prošao pored nje. Verovatno je bila povređena i umrla je usled promrzavanja. Sahranjena je na gradskom groblju, te s obzirom da nije imala nikoga, na grobu samo piše njeno ime, a zvala se Tanja. Što se tiče glasa, za koji tvrdite da čujete na svom snimku, nemam objašnjenje koje bi se moglo argumentovano izneti, ali sada sam se smirio i imao sam priliku da razmislim o svemu. Voleo bih još jednom porazgovarati sa vama, naravno ukoliko vi to budete želeli. Tu se zahvalio i potpisao svoje pismo. Nakon što sam pročitao pismo, zaplakao sam i bilo mi je veoma teško. Otišao sam da spavam i ujutru sam razmislio o svemu. Počeo sam verovati da sam zapravo snimio glas duha od mlade devojke koja je, nažalost, kasnije preminula. Bilo mi je žao zbog smrti domara, jer sam smatrao da bih od njega saznao još dosta korisnih informacija u vezi ovog slučaja. Razmišljao sam šta je to sledeće što mogu uraditi. Šta je to što bi on želeo da uradim? Tada sam odlučio da još jednom odem do napuštenog hotela. Ponovo sam se provukao kroz prozor i odlučio sam da pretražim celi hotel u potrazi za novim odgovorima. Ovaj put nisam ništa snimao, te sam samo jurio iz sobe u sobu. Prašine je bilo svuda i hotel se gotovo raspadao. Tada sam video jedan mali prostor, koji je izgledao kao da bi to mogla biti ostava o kojoj mi je domar pričao. Baš kada sam gubio nadu, video sam gomilu kutija sklonjenih u ćošak. Otvarao sam kutije i tamo sam pronalazio razne stvari. U prvoj kutiji sam pronašao šalove, rukavice i kišobrane. U drugoj sam pronašao razno posuđe te neke poslovne časopise. Mislio sam da su to sve stvari koje su bile skupljene dok se hotel zatvarao i koje su bile namenjene za odlaganje, ali je neko zaboravio to sve izbaciti. Otvorio sam posljednju kutiju i srce mi je poskočilo od radosti. U njemu je bila lutka. Boja je izbledela i na mnogim mestima je popucala, a haljina je bila zgužvana i prljava. Izvadio sam lutku iz kutije i naglas rekao: "Milice, drago mi je što sam te upoznao." Stavio sam lutku pod kaput, a potom sam napustio hotel. Seo sam u autobus i odlučio sam da odem do starog gradskog groblja. To je bilo veoma zapušteno mesto, a neki od nagrobnih spomenika su bili veoma stari i zapušteni. Bilo je tiho i nisam mogao videti nikoga na groblju, ali bio sam i dalje nervozan, jer sam se bojao da će me neko videti tamo i pitati šta to radim. Nakon nekog vremena, pronašao sam njen grob. Ime je bilo prekriveno korovom, ali uspeo sam da ga očistim i vidim jasno ispisano njeno ime. Kleknuo sam i izvukao lutku. Zatim sam lutku prekrio zemljom i zatvorio oči. Rekao sam glasno: "Evo tvoje Milice." Pomislio sam na tu devojku i na svu patnju kroz koju je morala proći. Ustao sam, oprao zemlju sa farmerki i polako izašao sa groblja. Istovremeno sam se osjećao i tužno, ali i radosno. Uradio sam pravu stvar i mislim da joj se duša konačno smirila. A sada je preostala samo još jedna stvar. Vratio sam se posljednji put u hotel i napravio još jedan snimak. Slušao sam ga kada sam se vratio kući. Sve što sam čuo na snimku bila je samo tišina. Nije više bilo vetra, a ni glasa. Nastao je potpuni mir i pomislio sam da je sve gotovo. Nastavio sam snimati i kada sam izlazio iz hotela. Tada se začuo jako čudan zvuk, taman kada sam izlazio kroz vrata. Poslušao sam zvuk nekoliko puta pre nego što sam jasno čuo sledeće reči: "Hvala ti mnogo, konačno sam pronašla svoj mir."